Predsednik Skupštine Srbije Ivica Dačić razgovarao je danas sa predsednicom predstavničkog doma Kipar Anitom Dimitriju i tom prilikom istakao da je Kipar uvek imao razumevanja za probleme sa kojima se Srbija suočava. Dačić je rekao da je Kipar najveći prijatelj Srbije u Evropi, navodeći da je ta zemlja uvek bila na našoj strani i imala razumevanja za probleme u odbrani suvereniteta, kao što je i Srbija imala razumevanja za kiparski problem. Dačić je istakao da Beograd želi da unapređuje bilateralne odnose, te da prijateljstvo treba negovati bez obzira koliko se ono podrazumeva. On je primetio da je Kipar uvek bio uz Srbiju i da se između ostalog u daljem razvoju odnosa može unaprediti i spoljno-trgovinska razmena, koja sada iznosi oko 60 miliona evra. Predsednica predstavničkog doma Kipra Anita Dimitriju posle sastanka sa predsednikom Skupštine Srbije Ivicom Dačićem poslala je srpskom narodu poruku da će Kipar uvek biti uz Srbiju i ocenila da postoje izuzetni odnosi između dve zemlje koji se, kako je izjavila, dalje moraju unapređivati. Navodeći da su joj prve posete po izboru na tu funkciju bile posete Grčkoj i Srbiji, Dimitriju je navela da su upravo te dve zemlje najveći prijatelji Kipra, posebno Srbija, kojoj je jasna borba koju Kipar vodi, jer je, kako je rekla, vodi i sama. Dimitriju je dodala da se moraju otvoriti nove perspektive u razvoju odnosa Srbije i Kipra, koje će još više razviti izuzetne odnose koji već postoje između dve zemlje, kako bi se unapredila međuparlamentarna i diplomatska komunikacija u cilju zajedničkog delovanja na zaštiti međunarodnih prava. Ivica Dačić obavestio je novinare da će predsjednica Dimitriju zakazati trojni sastanak predstavnika parlamenata Kipra, Srbije i Grčke, dodajući da se raduje daljem razvoju odnosa i najavio da će se predsjednica predstavničkog doma Kipar sutra obratiti poslanicima u Skupštini Srbije na posebnoj sednici.